ima oni koji su vredni i dobri, a baš heroj ne mogu se sveti. Novak Đoković. Radni narod ili neradni narod? Niko. Ovi mladi srednjoškolci koji osvajaju nagrade. Ona je heroj ko se i na foteljama, mi patimo gladni i žedni. Ma hajde, mani me pričamo o pametnim stvari, mani, nema heroja. Nema sad heroja. Putin. Ja mislim da je svaku herojku hoće da ostane u Srbiji. Heroji su ovi mladići koji završavaju škole, muče se i sve to, a ne znaju gde će raditi i gde ne rade. To su heroji. I koji žive od ničega. Svako ko se pravedno bori za pristojan i pošten, normalan život. Recimo, prava ličnost Emir Kusturic. Koji heroj, kakvi heroj? Che Guevara je heroj. Kerm je heroj. Jer četvrnoži bolji su od nas. Heroji su oni gore koji mogu da rade šta hoće. A mi smo jadni onako, ali smo ipak heroji, što sve izdržimo. Ja mislim da onaj ko preživi ovu tranziciju. A pa Tito je broj jedan, neprikosnoven. A posle njega? Aha, posle njega ne vidim. Pa za mene najveći heroj Tito. Zbog čega? Pa zato sve što sam stvorio sam za vreme njegove vladavine, kako su Srbi došli na vlast, ja nemam više ništa. Pa današnji ovaj predsjednik naš, koji će da izvuče državu svoju iz sele, vule i klize. Tito. Mislim, Vučić. Svaka majka koja rodi odgovi svoju djecu, to su heroji. Sad si me našao. Superman je. Hvala.